I pozdrav svima ljudi moji, dobro ste došli u moj novi klip. Danas smo postali posadac, kao što vidite, znači možemo da hapsimo liko, možemo to sve da radimo, da zauzeme narodu, tako da ono. Dakle, danas ćemo da hapsimo narodu i da uhapsimo ono. I da kažem kako sam ja ušao u PDP, pa naravno, znači testovao sam i prošao sam test, znači ono vrlo lista koji je ono pička mater ono. I sada ćemo mi uzeti dužnost, kao što vidite, pozdrav da ovoga slatki, pozdrav da je Lazat Perović, tako da on će po meni najjači uvijek. Ali dakle, možemo njima malo prskati ovo. Evako. E tako. I ovdje se uzme dužnost, tako da je bilo, prije bilo ne znam pojma šta, sad ćemo uzeti ovaj Juti. Evo, mi smo uzeli Juti, tako da ono, pa ćemo uzeti ovaj opremu, tako da. I napišite ovako, evo uđiti, ovo, M4 ćemo uđeti. I tako da dalje. I sad znači idemo, možemo vidjeti kakav je izolator. I kada dođe ovaj stignice C, evo ga, znači još jednom, znači ovdje stignice, znači za 5 sekundi dok prođe ono. I evo ga, znači prošao je, i tu možemo vidjeti ljudima koji su ovaj zatvoreni, tako da ono, jebi ga, mora neko da hapsi. Jebi ga. Ali ljudi moji, što će mene, moramo, sad idemo na patroli da hapćemo, tako da ono, i što će mene, znači možete pogledati ovaj org help, evo, znači imate tu sve, tu ti ono, a dobro, što će mene, znači ovdje vam se nađe auto, znači PD down, ja sam već navikao, ko se nije taj neki regulant, tako da, znači ovdje imate svašta, imate tu ovaj, nemam pojma, imate onaj, da dovučite kola šta je, znači većinu vuče ovi parking servici, tako da ono, znači poja svećemo, tako da idemo mdc, opa, znači imamo, pa dobro ima neko vodo, stavate neko napu, ali nećemo mi tu, mi ćemo samo da počnemo da zaustavimo i da delimo tikete, ono, tako da, šta ja znam, i što se tiče mene, znači, prošao sam malo test, tako da ono jebi ga, šta da kažem ono. Još vam želim da pozdrav za Sekuru, direktora koji je znači je, i ovo ćemo naravno da zaustavimo, znači ja vi šta radi. Stani jebem ti mater! Stani! Stani tu! Tako je, o stani tu niješ. E dobro je, stani tu. Gašite vozilo, prosim, vozilo. Sada ćemo prosim. E tako. I ona na kraju tu ovako gleda ovu govnu, tako da ono, i kažemo dobar dan, evo dobar dan, pa ćemo čistiti da provjerimo pojas. Evo, kad je rekao dobar dan, dajte mi vaše dokumenta, evo ovako, tako da čisto provjerimo dokumenta. Evo, znači on nam daje dokumenta, znači, pa dobro, mrča, ali još mrče, tako da pozdrav za ovog mrča nam je zaustavio, tako da ono, oružje porušeno u redu. Ostalo znači u redu, samo da provjerim pojas i kako se to petriješe, znači stavimo ovako uz auto, tako da ono jebi ga, uz auto jebem ti kru, a ne već ako neće komu jebem mater, ali sad ćemo mi ovako na 4, imenik, u redu, možete nastaviti. Tako da, ono. Evo ljudi moji, otačno mi smo njega potrebno, tako da komu jebe mater, ali jebi ga, što sviće mene, mi smo ovo tu ostavili, tako da, evo ga, rektona, ajmo rektono, santu. Evo ljudi moji, ono se pošao, tako da, mi ćemo reći, ugaš, svaka čast, što ti tamo rektono, brat moj, lijepi. Evo, ako idemo, dobar dan, gospodine, prosim. Sad ćemo opet reći, dajte mi dokumente, ono pička mora, imam muta tamna. Aj ne, već dajte mi vaše dokumenta. Nema veze, alaj. Vidimo koji je level, 167 level, opa sine ima, dobar je. Sad ćemo mi njega daj jedan pit. Igraš, ne ima sljedeći pojas. Evo ako gospodine, da što niste stavili pojas. Prosići mene oni sivaju, tako da ono, slobodni ste. Doviđenja. Nema, on je mutiran, tako da nećemo mi njega, da što on sivir, pa nećemo više ništa njega, ali jebi ga. Tako da ljudima, pošto vidimo, znači nema tu ništa, vidio da nije valjda neka pljačka, šta ja znam, malo tu ćemo sada da vidimo, mislim ono jest,
Da vidimo šta je tu problem. Tko je tu? Možda, je brate, možda neko zapušava, ali dobro, nema veze. Tako da se čiči mene možeš mići sa helikopterom, tako da ono, da tražimo očeliko pljačko, očeliko ono, tako da to nećemo. Tako da se čiči mene, znači, sad ćemo ovako reći, evo, vidimo se sa čup. Pozdrav želji čup, tako da, idemo, vidimo ko će nam pozdraviti. Pozdrav za Fox Elegance, to jest taj liter naš. Tako da ono, šta je ovo, niko nije da pozdravlja, ej jebi ga onda. Sad svi će mene pozdravljati Bakira Makarevića, tako da ono, bio sam ja jučer u SAI, ali sam sad im prešao u policiju zato što sam, jer mi je dosadno, mislim, ne mogu zaustaviti mi tu, da sam prešao u policiju, tako da pozdravljati Petar Milokvić, tako da ono. Sada ćemo mi sada, što se tiče mene, sada ćemo mi, idemo tamo prema opštini, jer tamo se pojavljuje, mi ćemo tamo sakriti i što god mi vidimo, znači mi ćemo odmah zaustav, tako da. Tako da pozdrav ono Tom, to jest Ezio, tako da ono. Znači ti mene pozdrav za našeg dragog direktora Sekulu koji sam ja uvijek neka volio, koji sam, znači pozdrav za direktora Sekulu ovu škola, znači pozdrav što sam što meni dovolio da mi da normal, tako da pozdrav za njega. I naravno, sad ćemo ono zaustav, tako da ja ću malo pozirat, evo ga, a da turista nećemo ništa. Tako da, što god vidite turistu, tako da nećemo mi nekaj zaustaviti, zašto je turista, zašto je početnik. Ali pošto vidimo da imamo Rašu, evo ga, Rašu onaj naš. Tako da nećemo njega pusati. Tako da idemo da uhapsimo ovu granu, pozdrav za Rašu. Tako da Raša živim, ali moram te zaustaviti, mislim moram te uhapsiti. Jer pošto sam jedan policajac ovo ono, tako da jebi ga, ali mora, to mi je posao ono naš. Jao, prebrinio sam ne se... Evo, evo, moja sad ću biti na helikopter PD up, znači imamo na PD up, ako ne budu... evo, tu je helikopter, naš dragi helikopter. Znaš što ja volim helikopter, ono, da letim, šta je, da mi ipak ćemo uhapiti Raš, tako da, ono, izvini Raš, moram ti da uhapiti, ono. Evo, evo, mi smo sada blizu, au, sine, šta je, ono, tamo, au, rokane, malo da, rokane, oni se malo rokaju, tako da, ono, jebi ga. Ne, vezo se stiče on rokane, tako da nije problem što se ono rokaju, ali, evo, oni se odmah uhapcili, tako da, ono, moraju da ga hapse. Evo, uhapsu. Izvijenite ljudi, bilo je crash malo, ali sad ćemo mi sada prijat poslije da bude, da, rekao sam, TV1, TV off. Ništa ljudi moji, idemo da, mislim, kako se ono kaže, da idemo da spresimo poštu, tako nešto. Što se tiče mene, znači, oni su, kako vam reći, znači, oni su, znači, nisu uspjeli da pljačkaju, zašto? Zato što su oni, što se tiče mene, tako da... Znači oni ušli i ono ne uspjela pijačka u pošta, ono možda neko ubio šta ja znam. Evo, mi smo sad tu došli. I sada, za šta mi radimo? Znači idemo unutra. Dobro, oni su dekotirali, tako da ono jebi ga. Ali vidimo da nije to, ono možda to nije ko će znati. Jesu, dolje su. Dobro, pusa, mora pusati, jebi ga. Ono, jebote, šta više u pičku mate. Ne puca. Ali sad ćemo mi njih ragano riješiti. Tako da mi ćemo ovako čačkat. Jedini problem jeste, aha, pozdrav za Vatkicu, ona jeste dobra, sigurno, znači ono jeste dobra. Pozdrav za ovu Sokola, što sam knjiv, znači davno. Šta ljudi moji, bježimo odavde, bjež, idemo, znači idemo bježati odavde, tako da ono jebi ga, izvinite, moram bježati, ovdje ćemo mi stani, tu, ovdje, neće, izvini, duša, moram. Ja sam ja prskać, jebem ti mater, pičku. Alo, jebem ti kruplente, jebem ti sprej majku. To je to što je ovog klipa, ako vam se svidio, lajkujte, subscribe, pojte, vidimo se na jednom epizodu, čao.